Vladimir Pavićević. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani ministre Vujoviću, poštovane gošće i gosti iz ministarstva i poštovana predsednice Narodne skupštine, evo šta piše u članu 2 ovog predloga zakona koji mi predlažemo da se briše, poštovana gospodo. Kaže, predmet prodaje pod uslovima propisanim ovim zakonom jesu, a da čuju i građani Republike Srbije, stanovi, stambeni objekti, poslovni prostori, poslovne zgrade i drugi građevinski objekti koji služe za obavljanje delatnosti, garaže i garažna mesta čiji je vlasnik Republika Srbija. A ja se onda pitam, poštovana gospodo, šta je razlog za ovu prodaju? Ministar Vujović nam u obrazloženju za predlog zakona kaže, razlog nalazimo u problemima koje imamo sa budžetom Republike Srbije, poštovana gospodo, jer novac od prodaje mora da ide u budžet. A poštovana gospodo, kada slušam predsednika vlade, čitam njegove izjave, njegove analize, njegove komentare, slušam i jutros na konferenciji za novinare u terminu kada je mi trebalo da zasedamo ovde, poštovana gospodo, a ne da slušamo konferenciju za novinare predsednika vlade, predsednik vlade kaže nema nikakvih problema sa budžetom. Pa ministre Vujoviću, da li je moguće da se vi, članovi vlade i predsednik vlade, usaglasite oko stava imamo li problema sa budžetom ili nemamo problema sa budžetom? Pa da kada bilo ko nastupa u ime vlade i u skupštini i na konferenciji za novinare, imamo jedan jedinstveni, jasan, precizan stav. Problem je sa budžetom, hajde da rešavamo problem. Ili nema problema sa budžetom, pa onda nema ni potrebe, ministre Vujoviću, da usvajamo danas i da raspravljamo o sadržini ovakvog predloga zakona. Molim vas da nam kažete vaš sud konačni. Imamo li problema sa budžetom, ministre Vujoviću? Hvala.